Jednog sunčanog jutra Mina i Dani krenuli su u šetnju šumom. Nisu tražili ništa posebno, samo su željeli da se malo prošetaju i udahnu svež vazduh. Ali ova šuma nije bila obična šuma. Dok su hodali, Mina je primetila da se listovi na drveću blago pomeraju, iako vetra nije bilo. Dani se zaustavio i rekao: Mina, čini mi se da nas ova šuma posmatra. U tom trenutku iz tame između drveća pojavila se mala svetlost. Najpre tiha, pa sve jača. Iz svetlosti je izleteo Bubi. Malo, neobično biće sa krilima koja su blago sjala, nasmejala se i reklo: Zdravo, ja sam Bubi. Ova šuma voli one koji dolaze sa dobrim srcem. Mina i Dani su se iznenadili, ali nisu bili uplašeni. Bubi je zračio toplinom i radošću. Šta ovu šumu čini posebnom? Upitala je Mina. Bubi se zavrteo u krug i odgovorio: Ova šuma uči, ali samo one koji gledaju, slušaju i pomažu. Krenuli su zajedno šumskom stazom. Odjednom put se razdvojio na dve strane. Jedna staza bila je kratka i tamna, druga duža, ali osvetljena zvezdicama. Dani je rekao: Lakši put nije uvek i pravi. Izabrali su dužu stazu. Kako su hodali, drveće je počelo da šapuće brojeve, boje i oblike. Cvetovi su se otvarali tek kada bi Mina rekla molim, a ptice bi zaplesale kada bi Dani rekao hvala. Bubi se nasmejao. Vidite, kad ste ljubazni i strpljivi, šuma vam pokazuje put. Na kraju staze stigli su do velikog drveta koje je svetlelo jače od svih. Drvo je tiho reklo: Prava čarolija nije u šumi, već u prijateljstvu. Mina, Dani i Bubi su se pogledali i nasmejali. Znali su jedno. Ovo je tek početak njihove avanture. Bubi vodi, Mina zna, Dani pita, odgovor sja. Kad smo zajedno nema straha, Prijateljstvo je prava snaga. Bubi vodi, Mina zna, Dani pita, odgovor sja. Kad smo zajedno nema straha, prijateljstvo je prava snaga.